I pa ćemo, mi ćemo nas igramo na mapi Turbulenčan MC Ržiju. Da koristimo teksturu. Znači, izaći malo preživljavanje je bilo muta. Nisam počeo od početka i odmah. Dobro, sad mi nemam dropove. Sve peđa. Znamo ti počeo sada. Kada ti ja dođem. I am recording. Nešto ćemo sad lupiti. Neće me on ubiti. Lik je već lutovo. Nije dobro, liko je bijemo sa šargove. Idemo mi tamo. Pokutimo. Znak oružje. Samo okolo. Ne znam ljudi, možda će tekstura biti u deskripciji, ali tekstura je od X-Rocka. A daj. Mapa je bila na Mineplexu. O, ja mislio Iron, brate. Dalje, prošlo partu me lik ubio skoro na početku. Upao sam u lavu, to je mučno. Ne znam koliko će ja imam faila na MCR-u. A ljudi vidite kako smo mi seljaci. Aj badamo, prva osoba. Jedan je klip propao. Predložite mi dole ako hoćete neke tutoriale. Mislim Minecraft tutoriale. Vidite zbog toga. Ja mi drug govorim. Ljudi, čekajte, sad ću da mu odgovorim. Pa moram da negdje stanem. Tako. Ne znam da li ste vi to vidjeli. Dobro smo. Mislim, nismo dobro stejkovi. Imate ljudi zbog ovoga, ako ste nešto čuli, pao mi je mika. I da, FNS nema. Ovako. A ne mogu zbog ovih rukava da igram normalno. Da ljudi, mene su ubili na 6 igrača. Fali mi diamond. Idemo mi vamo unutra. Što bude centar.
Ja sam ko seljak. Pa napokon buc. A ljudi, ja znam da izgubim, ali ako pobedim, ne znam ono šta. Da, tekstura od Doxloka. Ja mislim da sam rekao. Jesam. Ja vam nudi sam. Clean up. To je ovo každa, ti ću klipati u sljedeći.